Fore za čistu desetku. Za početak bi morali da usaglasimo da postoji samo jedan pozdrav za vreme korone. Jubilarni 10. festival stand-upa u organizaciji standup.rs donosi vam najbolje komičare iz Srbije i to u televizijskom izdanju. Da mi je čovjek pružio lakat, a ja ga udario pesnicom u lakat i onda je on pružio ruku, a ja gurno lakat u njegovu ruku i na kraju smo se pipali više nego da smo pružili ruku jedan drugom. Beograd je razoren, Beograd je uništen. Onaj Vesić mora da je novosađen. Matematika se ponavlja. Istorija poklanja dvojku pod pretnjom direktora. To je ono što se dešava u realnosti. Ovo je moja ćerka Sićevačka Klisura. Ona je influencerka. I ovo je moj sin Đavolja Varoš. Ti lutaš, bebo. Skrenuo si s puta, bebo. To nije ta ulica, bebo. Stigli ste u pravo vreme. To je... Sreda i četvrtak, 21. i 22. oktobar, u 22. samo na Novoj.